i dok se tamo pozadnje svi zabavljaju ovim slatkim životinjicama. Ja ovdje čekam moju gošću koja nam dolazi direktno sa svog snimanja jer i oni rade isto punom parom. Već je bila ovdje sa nama i znate ju, i pozorišna i filmska glumica, i u serijama je ima sve više i više. Jelena Kosara! Novi podijem, moram da se snađem, da. Sve novo, pa sad kao... moramo malo i mi da nešto radimo. Kako je u kolu sreće? U kolo sreće se okreće. Okreće se, boga mi se dobro okreće. Okreće se sjajno. Zavrtalo se. Da, ali je, malo nas je izmorilo, pa moramo da trčimo sa jednog na drugi se. Jeste, da, ali vi evo radite i tokom radne nedelje, radite i vikendom, snimate punom parom non stop. Tako je. I ti tamo nije da samo glumiš. Dek. Ne, pa ja sam upisala produkciju i onda sam se malo upustila u te vode organizacije i režije, tako da sam asistent gore u organizaciji režije. Vidiš ti to. A samo koliko već imaš? 20? 20. Okruglo? Okruglo. Svaka čast, što volim kad ovako mladi ljudi, mislim, tako već žele da rade i vredni su na kraju krajeva. Šta ti se više sviđa, ispred kamere ili iza? Pa zanimljivo mi je sad da se nađem jer sam bila na ovoj strani ispred i onda sad iza kad sam znam kako je glumcima i onda im ja polako sve će biti okej jer znam kako se osjećaju i onda ih malo smirim. Tako da me zovu lek. Lek, a zato što da, ti si neko između jednih i drugih pa se tu neka ona... To mi je Gaga Mićalović jednom rekla da je dobro tako da neke ljude zovu penicilin. A jel? E, ono što je zanimljivo jeste da ti sada moraš da preuzmeš, biraš kameru, hoćeš ovu, ovu, ovu ili ovu i onda prelaziš iza. Šalim se, ne moraš. Nećemo te maltretirati ovdje, dovoljno ti tvog posla, ćemo te maltretirati da nam kuvaš. Pa to uvek, to nije maltretiranje. Zadovoljstvo može da budeš. E, evo te ovdje, na setu. E, evo me na setu, da. Da. Ovo je u mojej B ekipi, volim B ekipu, volim i A ekipu. Sad onima koji se baš ne razumeju. Da, to je, ovo je na terenu. Dobro. Ovo je, ja mislim, zapravo u Ripnju. Aha. Da. Tamo snimate? Pa tamo snimamo, pošto se serija Jel te dešava blizu Sopata i onda smo morali malo Srbiju da pokažemo najlepše što smo mogli. Imamo predivne, predivne lokacije i ovo je jedna od tih. Eto vidiš. Da. Znači, kada kažeš na B ekipa, to je na terenu, a kada je A ekipa... Kada je A ekipa, to je studio, kao ovaj vaš koji ne vidi dan i noć i ne poznaje razliku. I ne znaš i koje godišnje doba, ni koje doba dana uopšte. A ekipa najvrednije radi. Je li tako? Da. Eto, da znate kako to malo izgleda i iza kulisa, a kako Jelena izgleda u kuhinji, to ste već imali priliku da vidite, ali vidjet ćete ponovo, izvoli. Tvoja je. Moje. Jelenče. Koji ti je nadimak? Pa mene se zovu Kosara zapravo. Sad me nazovu, zovu me na setu i Kosarica i tako, vole tako da imaju različite nadimke. Čak ima jedan band, Košin. Ima jedan band iz, sada ne kažem, da ne lupim, da me moje kolege tamo izezaju. Mislim da je iz početka 2000-ih i onda oni imaju tako Košin. A ne znaš band, nisi slušala pesme, ali zvaćemo te kao i dalje. To ti je specijalni nadimak. To ti je ono, da. Kad si rekao, to je negdje iz 2000-te. I neki dan meni sin kaže nešto, ja mu kažem za frizuru. Kaže, nema mama tako da mi stavljaš, to je kao u 2000-itima. Jureku, izvini, to je njemu kao prošli vek, da što njemu... Pa da, to je sad. Pa dobro, pa to je to, to je sad. Dobro, meni nije tako strano, meni su to kao godine, tu sam se rodila, pa mi je to ono poznato. Ali meni je užasno čudno kad tako, kažu, to je 2000-te kao nešto mnogo daleko zastarelo. To je neki trend. Da, prošao davno. Jureku, u kom ja tek veku onda živim. E, moja Jelena, ti imaš, kao što smo rekli, okruglo 20 i praviš nam okrugle ovdje. Kolačiće? Pa pravim, da, nešto slatko. Vratila sam se, prvi put sam pravila slatko, pa sam malo prešla na slano, pa se sad vraćam na slatko. Pravimo neke kolačiće, ananas u lisnatom testu. Zanimljivo. Jer to je za studente sad. Sad sam htjela reći. Da. Shodno i tvojim godinama, može svako da napravi, nije teško. Može sad da se ne mesi. Moja mama bi rekla ti to mesi, sine, ali bolje da studenti se drže lisnatog testa. Ima vremena da se mesi, upravo. Eto, pa ne znam, ja bi počela sa filom. Počni. Zato što je file inače teži, ali s obzirom da... jel te, ne treba da radimo ovako teške stvari kad smo mladi i da sad neke filove doći ćemo u godine da vežbamo filove. Slažem se. Ovaj je malo pojednostavljen sa pudingom.
Tako da imamo, obično se u 500 ml mleka stavi jedna kesa pudinga, ali malo da bi bilo bogatije, mi smo stavili dve. Dve, dobro, i čušćem. Tako da stavit ćemo malo mleka da može da se čisto umuti sa šećerom. A, to ćeš posebno ostatak da se greje? Da, to je 5 kašika šećera, ostatak ćemo da grejemo mleko. Ovo ćemo malo promješati. Evo ti još mrvicu, bude lakše. Da, čisto da mogu malo da ga promješam. Ali puding lepo tako za te neke filove koji su komplikovani može da bude alternativa. Da, je li još uvek ti nekako ljubav i hobi slikanje i fotoaparati? Jeste, jeste. Pa ova fotka koja je bila malo pre o kojoj smo pričali je inače sa moje one jednokratne kamere. To je sad popularno, to je trend iz 2000-ih. Pazi, a to je... nekada davno, bilo kada nije bilo drugih fotoaparata, ili su bili jedni od. I onda je to toliko postalo zastarelo i onda mi je bilo čudo kako se odjednom to opet vratilo. Da, to se vratilo. Sad je Polaroid već izašao iz, to je bilo u jednom trenutku jako popularno, ali sad su te kao disposable kamerice koje imaju po, ja mislim, 39 fotki. Nekad je bilo 36 kad smo bili klinici. Da, sad ima 39, to je onaj 35 mm film, tako da je to zanimljivo da kao na filmu radimo fotke. Što da ne? Neverovatno. Da nam neko pipi mlijeku. Bude čudno, pošto ste vi rođeni i odrasli sa tim da gledaš odmah kako je ispala, brišaš i tako dalje. O! Opa, zamalo da nam pokupimo. Zamalo, dobro si spretati. Jel ti čudno sad kada to gledaš na tom filmu, na traci, kada ne možeš da menjaš tu neke stvari? Jeste, zato što razmišljam da li će ispasti, imam ja moju kašiku, razmišljam da li će ispasti onako kako sam zamislila i često mi se ne razviju dobro slike. Ne. Ako je, pa mislim sad takvo je i vreme i krene sunce i prosto bude slika ispadne, razvije se malo onako, ne kako sam ja zamislila. Zamislila, da, da. Da, ali dobro svakako. Neći boriš i dalje to sve. Da, da, svakako. To radim sad na setu, pa pokušavam da kao usnimim moje kolege i glumce, pozajmit ću ti kašiku sad. Sad može, mislim, polako smanjila sam tvar. Da, da ih slikam nekako kako ih ja vidim i onda to možda da objavim na društvene mreže, ipak su društvene mreže danas. Bez toga još uvijek ne može. Da. Tu nema zamene. U principu sad puding se kuva jako jednostavno, ali ja ga pokrijem kući, to me mama naučila, folijom. I sad, mi nemamo foliju ovdje, imamo gotov puding, ali ja ga kući pokrijem folijom da se on malo stvrdne i da može da se napravi onako klasičan puding. E sad, da pređemo na ovo lisnato testo. Da, pređemo. U principu to je ono pakovanje lisnatog testa, smrznutog. Jasno. Ja volim da se igram po kuhinji sa brašnom, da ga mesim, što se kaže. Stvarno voliš? Volim, majke. Volim, ja ujutru pravim ove jednostavne, ne baš kao da razvijam sad pitu i tako to, to moja mama radi. Moja mama stvarno razvija nekad kore za pitu i sve to. Dobro. Ali ja volim ujutru da pravim ove, što bi mama rekla, strane recepte, burrito za doručak i tako to. Ali to su sad popularne stvari. Yes. E sad, mi razvijemo ovo testo. U principu zavisi koliko nam treba kolutića i koliko pravimo kolačića. Ja ovdje imam već nekoliko spremnih, ali sa ovom modlicom... Ili čašom ko nema modlice. Da, tako je. Sad, meni je jako zanimljivo ovo, zato što ćemo na ovo testo da dodamo ovaj fil, zapravo ovaj puding koji smo napravili. Samo da vidim, opet nemam... Da, kašiku, gubim kašike. Gubiš, ko će to da pere posle? Ko pere u tvojoj kući, mama ili ti? Joj, sad smo konačno uzele mašinu za pranje sudova. Aha, pa mašina pere. Znači, posle 100 godina, jer moja mama nije verovala mašini za ovaj, ona je rekla da mašina... Ne, treba je. Ne može to da opere kao ona što opere. Jak ti ovaj miks. E, da, od ove godine su malo pojačali. Mogu ti jako, plašim ga se. Plašim ga se. Lagano. Laganim pokretima umutite puding. Ovako ga ispravi, ovako, budite ovako. Kad ispraviš ovako. Da. I onda ga prvo... Ja imam onaj klasični stari mikser, moj nije tako. Ali jeste, baš je jako ovaj ove godine. Smo ga malo... Ali valjda onda bolje muti. Trebalo bi mojati. To. Imaš ti ovdje već jedan koji je gotov. Tako je. Dok ja namutim ovaj. To je to. U suštini. Eto ga. Zavisi ko voli kremastije, može više da ga umuti. Ko ne voli,
Da, ko hoće više doda više, ko hoće manje, manje. Tako je. Ali bitno da je hladno, je li tako? Jeste. Pa mislim, ja ne bih preporučila ovako topli. Neko voli, otkud znam. E sad, opet sam ti uzela kašiku. I opet sam je vratila u... Evo ti ženo kašike. Koliko voli kašike. Sve ću da uzmem. Sve uzmi. I u džep da ću stavim kašike. Da ponesem jednu kuć. I na seriju nosi kašike. I na seriji fale, što da ne. E, sad ovako. Na ovo naše lisnato testo dodaćemo fila. Tako da jedna kašika fila je dovoljna za ovako nešto. Dobro. E sad, da bi ona izgledala lepo, uzet ću ti krpu. Krpu? Da. Da se ne umažem. Da bi ona izgledala lepo, ovako kao što vidite ovde, slavit ćemo jedan ananas. Ovo su oni ananasi klasični koji se pakuju, egzotični ananas. Iz konzerve, iz konzerve, da. Tako je. Možda možemo da uzemo i ovaj, samo tako oduštimo je. I tako sečemo, je. Da. Ali vole danas ovo. Ja sam shvatila da i deca malo vole ovo. Izvini. Da. Nemam ništa da kažem. Nemaš. Komentar. Da, šalim se, ovo je moj 18. rođendan, žurka za prijatelje. Što sam imala dva. A imala si za rodbinu i za prijatelje. Tako je, moralo je i za rodbinu i za prijatelje. Šta ću, ne znam šta da kažem ništa. Osim toga. Osim torta i ostalo. Da. Osim torta, ali bila je u obliku klape, tako da morate da se to računa. Slatka. E sad, da bi oni izgledali ovako lepo, kao ovaj koji imamo ovde demonstriran, mi ćemo ga malo zaseći. Tačnije, napravit ćemo u njemu ove ovako iksiće. U sredini. Tako je, a onda ćemo ga otvoriti. Kao neki cvetić. Da, da. Znači, zasećeš na više. Da, na nekoliko ovih iksića, da. I onda ću ga staviti ovako i zatvoriti ga klasično. A, zalepiš ga sa strane, u stvari. Da, zatvorit ću ga kao ove danas što se zatvaraju razni ovi kolači i ove kineske, ja volim one... Voliš? Da, volim kineske, one dumplingse. Dumplinge, ja obožavam. Tako da ja to tako isto zatvaram. I ovo ćemo ovako sad otvoriti kao ovaj cvet. Da pokažem ovaj ananas. Što je slatko i brzo i jednostavno. Tako je. A onda ćemo ih posložiti i brzo si prav. Odlično. A reci mi, kad tamo i kako radiš to kao asistent, jel ti određuješ drugim glumcima, mislim, da li imaš na njima neki autoritet? Jer su ti do juče bili samo kolege ovako. Pa mora malo. Moja koleginica koja je vođa snimanja, koja je inače na mom smeru na fakultetu, samo je starija, četvrta je godina sad, Sara, ona je vođa snimanja. Dobro. I ona ima pravo da se malo sad, da podvikne na njih, da kaže ajmo na set glumci, ja imam pravo da im donesem separat, da kažem dobar dan, kako ste, jel treba nešto, samo da znate, poslala sam vam plan i epizode. Da, da, da. Mail, ako treba, za uzeća, da se daju kolegi mom Mihajlu i meni. Znači, dobro. Da, mic po mic. Tako je, ali imam super ekipu i glumaca, imam super ekipu i ovako ljudi sa kojima radim gore u produkciji. Tako da... Dobro, verujem da ovo sad ljudima zanimljivo da čuju kako to se funkcioniše tamo negde. Iza. Iza onoga što gledaju na malim ekranima svako večer. Da, nadam se da će im biti zanimljivo s obzirom da se mi nadamo da će naša serija biti nekako nova srpska porodica koju ćete želiti da pratite. Ja mislim da uveliko već pratite. Evo kažu da, da. E, sada daj, to ide u rernu. Tako je, to ide... Rekla sam da su brzi i da mogu da se ponesu odmah posle vrući, tako da ćemo ih staviti na 200 stepeni na samo 15 minuta. Samo 15 minuta, 200 stepeni i posle toga, tamo su gotovi. Tako je, evo ga. Ispali su lepo. Jesu. Ispali su lepo. Testo vraćamo... U kesu i u frižider. Za nešto drugo, a preko možeš prah šećer. A mi ćemo preko malo da ih ukrasimo. Ja ne bi imala vremena da ih ukrasim prah šećerom, ali što da ne. Eto tako. Kosara moja. Tako je. Evo ga. Jedan tebi, jedan meni. Evo ga. Biraj ovaj. Ovaj. Hajde. Živjela ti meni. Živjela. A neka ima fila ispod, zato što ipak malo ovako... Bolje da je testo. Da. Toliko jednostavno i toliko lepo. Bravo.
Dobra si kosara. Ja ću morati da im nosiš samo na snimanje još i da ih hraniš. Jo, ne moš. Pa reći će gdje su nama. Reći će, znam. Ana nas polučići, pa. Mislim, to je tako. I meni bi moji rekli, nego ja moje hranim non stop. Vidi koliki su svi već. Niste? Šta niste? Kako niste? Se puni. Dođu ovako, tokom leta svi smršaju. Pocrne? Pocrne, da, svi sokovitke. Možda je pratiš samo iz mjeseca u mjesec. Krajem sezone u junu. Kipajmo. Realno. E, kosarice moja. Ovo su nam zadali kao žensku neku igru koja kažu trebalo bi da bude zabavna. Dobro. Ne znam što bi ti rekla u životu jer nisam igrala. Dobro. Vežeš oko stopala. Vežemo oko stopala, jel bitno kog? Pa ne znam, jel bitno, ne znam. Veži gdje hoćeš. Za sad sam ja vezala ovo. Jesi? Da. E, i sada bi trebalo da se jurimo i da ti probaš da pokušaš da probušiš moj balon, a ja da... A ja ništa da probušim tvoj. Znaš šta? Stalno zadaju ove neke igrice zato da bi dali ideje deci i svima koji su stalno na kompjuteru da rade nešto drugo. Tako je. Tako da stalno to sada imamo običaj da... I šta sad? Ja tvoj tu... Aha. Dobre, Bora, sviđa mi se ovo. Ali ti imaš tiklu. Pa, ali nekog da dođem do tvojeg balona. Ne! Ne, ovo je tvoj. Ne, ovo je moj. E, ovo je odlično, sviđa mi se. Ne, ovo je moj. Onda svoji gazi. A taman sam krenula. Evo ti, pravuči, pravuči. Ide život. Jelena Kosara. Dobro, idite svi što idete. Dobro.